Epos ima od Roberts iz Let's Play Roberts. Igramo igre iz Zamnjena. Morhuhn. Jeste. I sad ako stavim svoje ime. Tako je. Znate ovu igru, verovatno ste igrali. Sad. Da, pucate se. To jest ne vi, nego pucate ove kokoške. Navodno, ne znam, trebalo bi da budu kokoške. I ovo je prvi deo. Evo, ne treba da se uništa. Daj mi ovo. Tako, evo. Samo zato što želim, eto, minus 25. I zato što je ovo veoma stara igra, i zato što je ovo veoma novi komp. Naprimjer, kada se ja pomeram, vidite kako brzo ide. Opa, vidi ovog. O, ne, najje. I kada pucam, vidite ove tu metkove. Vidi sam, fljas, fljas, fljas. Vidi da mogu da pucam i ovo. I možda dobijem bonus i tako nešto. Ne, nemam pojma. Ovako. Dobar. I ništa, koljemo se. Hajde da vidimo šta tu ima. O, pa ima ovaj tu lik. Da, ne može ništa više. I ovo tu. Koji? Šta je to? Biš? O, vidi on. I da, mogu da stavljam minusove. Opa, what the fuck? What the fuck? Da, zeznuto je. Ne igram u full screenu, tako da verovatno će biti malo sranji kvalitet. Aaaa, ovo je teško. Nema veze. Eto, vidite. Da, to je igra. Jej. Ajde, pokušat ću još jednom, mislim. Igrat ćemo još više delova, neću samo ovu jednu da igram. Tako da, jesu baš to. I ovo tu, onaj transition isto, i to je ubrzano, to tek sasvim skontrolo. Ne, daj da se upucam ovako. E, ne mogu. Evo, mogu i ovo tu, da, sećam se sad, kad sam preigrao. Da, mogu da spamujem bez problema. I mogu i ovo, ali ovo je minus. Evo i ovo, yeah. O, eksplodirao. Mogu da pucam koliko hoću. I ne troše se pojeni kada... kada reloadam, to je dobro. Tako da... mogu da samo spamujem. Kasnijim igrama su to fiksali. Samo. Ajde da oborim rekord da budem prvi. To će biti teško sa ovim kontrolama, ali šta će. Pazi da ne upucam nešto drugo. Neću ni to da pucam. 25, može, može. Daj desetku, daj još 25. Još malo, imamo još 10 sekundi, to je to. Cepaj, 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 cepaj. Sad, da. Dok ja sačekam da... Ne! Dobar, puca još, dobar. Vidi, drugi sam, odlično. Idemo na drugu igru, jer... Ova smara, realno, prvi deo, šta ćeš? O, da, dvojka, idemo, cepaj. Ne, imam problema, Windows 10 baš ne podržava ovu igru. Tako da, ne vidi se timer, a i ne vidi se... aha, vidi kako se ovaj cima. Da, ne mogu da uzmem timer. Da se vidi kako treba i... vidi ovo, pojeni, da, nisam mogli da se uzmem. Nema veze. I mislim da, da, ovdje može isto da spamuješ, bez problema. Samo, da, opa, o. Da, sad su odmah krenuli, kako sam skinuo ovog. Okej, aj prvo da idem za ovaj bolje meke, meci, da imam bolje meci. Ma ovak, strašilo kad sam skinuo. Ali imam već malo vremena. Tebe da pucam, da. A da, ovaj ima mnogo kontinuta. Jer sad ako bi uspada... I ova, tako su. Ovako, opa, vidiš. Sad imam jače metkove. I mogu ovo da radim i to. Samo cepam. I čekaj, šta, ako imam ove tu metkove, ja mislim da mogu... Jehaha! Ali mislim da i ovo mogu da uradim. Ajajaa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 
E, ima i ovdje nešto, ali mogu ovdje da pucam, mogu i ovdje, a ovdje dobijem minus. Tako da,
Yeah, ja sam veteran u ovim igrama. Tako da, yeah. I... Yeah, dosta. Daj, još jedan. Dobar! Jel sam prvi? Jesam! A nisam, za malo. Idemo, Robert. Tako je. Idemo, dalje. Cepaj, cepaj, cepaj. Imamo još tu... Ovog tu, kako se zove. Još se nije spustio, nema veze. Čekaj, šta to treba? Da li... A dobro, one cr... Ne, da, crku jesam, pogodio sam. Evo, došao ovaj. Sad ovog ako pucam... Mislim da ako ga dosta pucam... Evo ga vidiš. Možda ima još jedno da se ovo desi. Aj, pucaj, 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 pucaj. Dobar, dobro, sad ćemo samo ovih tuda. I ništa više, valjda. Ima je kao božićni deo ove igre, ali bojim se da neću moći da ga, usim da ga snimim, jer Windows 10 opet. Da, nema ni ovog tu, wow. Po meni je Winter Edition, da, tako se zove, bolji, ali okej. Okay. Ovo mogu ovo da radim i sad će opet voda pada i da sakupljam poene. Opa, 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 cepaj, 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 cepaj. To, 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 to. Da, opet mogu i ovog tuda upucam i dobit ću 30 pojena. 35. Mislim, izgubit ću. I ovog tu isto. Yeah. Evo ga. Znači, mogu samo jedno da ga udarim i da se ne desi ništa. Sve će eksplodira. A, šteta. To je to, nisam na leaderboardcu. Nema veze, hajde da se prebacim na drugu igru. Jer... Aj, pokušat ću Winter Edition da sada namislim. A čekaj, mogu ja ovo to da upacam? Computer channel... Their online computer. Da, ovo je neka nemačka igra, tako da. I ovo tu isto i... I to je to, ništa. Izlazi. Jeeej. Bum, kako volim ova nemačka kada izlazi. To je. Uaaaaa. Evo nas. Možda će da malko secka i malko da kasni zvuk, ali to ću ja možda da izeditam. Otvorio sam virtualnu mašinu na ovom Windows 7, tako da sada radi kako treba. Šta je ovo? Pa, da, tradition. Yeah, ništa, morat ću da editujem ovaj deo i to će biti, mada i bit će teže da ja igram uopšte. E da, onaj mesec što sam ja uništio, vi sad... Popalili su se svetla, ajde sad, treba da ih... Sad treba to sve... Znate kako se to radi, samo ovako krenem, cepate... I cepate to, bum, bum. Može, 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 može. Idemo, svaku moguću svetlost. Ajde, približi se skroz do monitora da vidim sve. Idemo, cepaj, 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 opa, pogrešno. Otišli 25 poena. Idemo, cepaj, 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 cepaj. Opa, još jedno, još... Jedno. Opa! Vidi taj vatromet, cepaj sada sve što vidiš. Probudili su sve kokoške i sve su uzletele. Idemo, bam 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 bam. Idemo, kill strip, triple kill, opa, vidiš, awesome extra. A vidi, zada padali se, ne znam da li nju možda, možda i možda je pogodiš. Ali znam da možda pogodiš ova. Ova sranja što lete, evo ga, thank you. What? What? What the fuck? Da, mogu je sleep. Okej. Sleep mode. Opa! Isključio sam vrijeme! What the fuck? Okej, može, može. Ne znam šta se desilo. Čekaj, jel to znači da ja imam beskonačno vremena? Ili se samo... privremeno isključilo? Da, i ovaj tu lik. A ne može. A, evo ga. Wow. Dosta sam vremena nakupio. Yeah, ovo vidi, o da, Ralf, to nije, rotet, čekaj, od kada je ovaj save, vjerovatno još od kada sam imao sedmicu, nema vizije, Robher, može, yeah, idemo još jednom, jer, dobro, ovo mora da se ubije, da, više ne možete da ovdje dođete, ali šta sad želim da uradim, jesu da ove, uništim, ajmo, cepni ovo, tako, vidi ovaj što čeka i sve tako. I... dođi vam. Aj, stavit ćemo... ovdje. Sad će... Ajde da pobedim, samo ovo malo... Sve zašto moram... scrollanje, aha.
kako zna, kako zna, ali nema veze, ja znam, ja znam trik! A sad, samo da se vratim, aha. E, malo se zezno, a i ja sam se zezno. Nema veze, aj, aj. O, ne. Vidi kada će... Ha, ništa, nisam uspao, da. O, pametan ovaj Xox, pametan. I... Mogu samo ovdje baditi. Ništa nisam uradio, jeee! Nadmudrio me, eh! A šta ću? Ništa. E, vidi, imam moćni ove, sad mogu da cepam ovo tu. Čekaj, ovako. Cepaj. Da, mogu ovo sve da uništam. Može ovo da pukne, ne može. Može ovo da pukne, da. Ne smijem da pucam ovdje jer... Zabola igra. Da, ladno, what the fuck. I mogu da dobijem minus, tako da... Nisam mnogo zakupio, ali više nije Ralf, nego je Robert. Yeah, mogu sam da stavim onaj kao datum. A čekaj, još nešto sam zaboravio sranje. Evo ovaj tu avion što leti opet. A vidiš, sad je Haribo! Ne seri da su... Da ih je Haribo... Sponzor... What the fuck? Okej, evo opet imam... Ou, tek sad neko... Vidi ovog malog! Ja to nisam ni znao da postoji. Nisam znao sam samo u četvorki da postoji. I ovog tu u stvari nekako možeš da ubiješ. Samo ne znam kako. Okej, mogu ovog da napravim da skaše. Mogu i ovo da uništim. Opa, i bum. Ajde da uzmem neko. Evo gledaj sad ovo. Opa, i otišao, potopio sam ga. Potišao je ovaj. Ova mala ptičica, ne mogu joj ništa. Čekaj, i još nešto sam zaboravio. Ovo tu. Aaaa, video sam spider sada gledaj. I da mogu ovo da radim. Al, kad nemam ove moćnije pucaljke, onda će samo da menja ovaj. To je samo će da što to je cing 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 kao po zvonima. Dobro. Da, nisam uspio ništa. Nema veze. Da li ću biti bolji od prošlog? Neću biti verovatno jer trošim vrijeme i ne ubijam prave kokoške. Da, sad sam bolji, ja mislim. Ja sam, ja, da, ja sam definitivno. Je, Roberto Carlos. A ne. Ne, nema mjesta. Idemo! Morhun 3, vidi ovog, vidi ga kako se... Aaaa, radi ovaj kako se... Sad ako kliknem Quantum, neće ništa bude. Vidite, ovo je totalno drugi način. I da... Ne znam šta to znači. Ne, nemam pojma uopšte. Ovdje mogu da spamujem ova, kako se zove... Hurry up, o ne. Da, ima... Mislim, mogu, evo, na primjer, napunim, ispucam dva i opet napunim. I skidam i pojene kada punim, tako da. I ovo, naravno, ako uradim, dobit ću minus. E, pa, pazite patke, dobit ćete minus. I posle nekog vremena, će nam se pridruži još neko. Još neki, ovaj, kursor koji će da... Pokuša da... Freeze, wow. Morkun count. What? Heavy metal. Šta, kakvi heavy metal? E da, mogu ovo, ne znam, ovo je piknik, da, ovo je piknik. I sada mogu ovo da uradim, i sad ću onda ovdje tamo. Ali, treba mi ovo tu, e dobro, evo ga, stvorio se ovaj. I sad on će da traži nešto, nemam pojma nije. I sad ako imam ovo moćno, mogu da odem ovdje, i da uništim ovo. Yeah, i mogu i ovaj tu. A, nisam ušao, nema veze. Vidi, Frank je dobar. Robert, a ja ovo igrao hardcore. Sam, ajde do 1000 da cignem. Da. Enter. Escape. I zašto je izašlo sad? Aaaa! Mogu i ova tu. Male, šta su? Ups, ne treba to. Vidi, radi. Dobro, to ne treba da se radi. E da, ovo Aikula, opa. Dolji Aikula, opa, dobio sam dolje. Sve pojena, sa dosta. E, pazi sa kornjaču, dobit ćete minuti 25. Yeah, i ima, e da vi ovo, ovo je kao skriven easter egg ili nešto. Bum. Wow, kokoška mene ubila je nešto. Šta? Zašto su se odjednom pomerili? Triple kill. I ovdje tu ima kao dobijem minus, a zašto sam pogodio kokošinja. A u stvari,
dobijem još više ovih. I čekaj, jel sad ja mogu? Da, mogu. Drvo ima neko i ima onaj opet skriveni lik, evo ga. Mali. Eto, ne, mogu ovaj svjetionik da uništim. To se sećam. Da. I koliko se ja sećam, ne mogu ovo tu. Da. Da, ne može. Opa, vidi ja mogu, a da, ima ovaj zec, da. Mogu i sa strelicama da se pomeramo, to u stvari bolje, ovako ne moram da... What the fuck se desilo? Da, ova virtualna mašina, ali kliče, vidi kako ubrzava odjedno. Vidite i po samom ovom zvuku kako malo baguje. Problem je što ovaj tu zna nekad i ove packe da upuca, evo ga. I što je najgore, on će da puca za mene, za moje pojene, nema kao svoje pojene. Tako da, ono, evo već, i sad sam ja izgubio pojene. Dobar! Samo... Aj opet, Carlos, ne može, nema već. Robert Carl, okej, malo sam se zajedno. Ovo je kako... Morhun... S. Bigd... Huuuhn... Alo, ja šudan ovaj, nemač. Nisam ga imao... Kad sam bio u školi, nema veze. Ja sam bio na ruskoj strani. Aj, sada ja mislim, posljednja verzija Morhuna koji je... Po meni najbolja verzija. Cepanje, cepanje, cepanje. Opet je na virtualnoj mašini, bio sam ubeđen da može bez virtualne da radi. O ne, i ovdje mora da se... A čekaj, ovdje, opa vidi ovaj na veci šolje. Nema veze, wow kako baguje. E čekaj, jel mogu ja sa sredstvom? Mogu, drži. Evo i tebi, ovog, ovog, ne možeš. I svaki put dobiješ minus. Vidi ovog kako se predaje bio. O čekaj, minus 50 i minus 10. Okej, da, svi kažu da je PUBG, o ne, čujete vi to šta se dešava, ne, to treba da se sredi ovoga, da ne, ova tu šta su, pšele da ne dođu do mene, a ne, da, svi kažu da je PUBG prvi uneo da se ovaj panj, da ne uništiju, e, to ne je tačno, ja mogu da pucam koliko hoću, ali, e, odbrani se, tako da, ne zna, ne zna niko. Bam, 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 čekaj, opa. Idemo tako, cepaj. Ne, menu, idemo start. Da, ovak cepnem odmah, ovak odmah cepnem. E, aj u stvari da vidimo šta se desi kada ja uradim ovo. Pse će doći do mene i uboš će me. Aaaa, baš ga zabolelo. Aha, da. A i kako me nervija, od uvek sam želio da imam neki način da ubijem. A inače i ovaj će su da umre automatski. A čekaj, zašto sam? Da, ne znam, ili je to bug ili nešto. Ali da, evo, crko je. I opet sam dobio mini. Tako da ono. Evo ga opet dira te pšele, a nabijem ga na njih. Vidi ga, a on se stvari samo kada ga ne gleda, neće sam da dođe. Mislim onako, ako ostanem celo vreme na ovom ekranu. On se neće stvariti, ali imamo, ne, dobar, ističe mi vreme, ne, i dajte mi, nije ništa, evo ti u glavu, nisam, omašio sam, da, ovo je XS verzija, i piše na Amazonu možda se ubi, čemu oni tamo piše, no da, i dobiješ minus, omašiš, dođu ava, samo cekaj, brzo, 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 o da, ima i ovdje šak, vidi ovaj, i dobiješ minus opet, da ovdje propada, ovdje mogu opet to da skinem, mogu i to, ne znam šta to piše, moću sa editovanjem, evo ti u glavu, headshot, i otišla pošta, daj mi, daj pojene, dok dolazi mamo, cepa vamo, opa, opa nećeš, i opet crk onaj, kako se zove, uš, nabije, vidimo ga, ne, jesam dobio 50 ili minus 50, ne znam, ali mislim da, minus 50 se dobije, sranje. A mislim, barem ima smisla. Evo i tebe, i tebe. I... Loši sam! A ne, ne smesi se. Yeah. Enter. To je to. Fenomedia! Freismend Morhuchen X. To je to, hvala što ste gledali. Vidimo se ako... Nećemo da se listenujemo. Tu. Ovo kad sam bio mali nikad nisam želeo da poslušam, ali nema veze.
sad barem razumijem šta ovaj peva. Dobro, to je to, to je to, to je to. Vidimo se, post, ćao.